Nakon saslušanja majke Danke Ilić Ivane Ilić u Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru, oglasio se i poznati forenzički stručnjak Žarko Popović. Njegove reči ponovo su uzdrmale javnost, jer ukazuju na ogromne propuste koji su napravljeni na samom početku istrage, zbog kojih je sada, kako kaže, praktično nemoguće doći do istine. Da li je dete živo ili mrtvo? Niko to sa sigurnošću ne može da kaže. Ne postoji ni jedan čvrst dokaz ni za jedno ni za drugo. Ako nema tela, odakle tvrdnja da telo postoji? Sve je urađeno da se pronađe bilo kakav trag koji bi ukazivao na ubistvo, ali ni jedan jedini trag nije pronađen, rekao je Popović. On ističe da su ključne greške napravljene odmah po prijavi nestanka Danke. Kad napravite propuste na početku, sada je jako teško nešto uraditi. Da li je granica bila pokrivena u tom trenutku? Da li je GPS odmah aktiviran? Sva vozila koja su prelazila granicu trebalo je proveriti, a najvažnije, majku je odmah trebalo privesti i detaljno ispitati. Zašto je dete vodila baš tamo, na to mesto, koje je zaraslo u šiblje, pusto, oronula kuća, nema žive duše? Šta je Ivana htela tamo, sama s dvoje male dece, pita Popović. Njegove sumnje idu dalje, prema njegovom mišljenju, cela priča o dvojici radnika JKP vodovoda, Dejana i Srđana, jednostavno ne pije vodu. Kako je moguće da dva prosječna čovjeka, navodno pod dejstvom alkohola, izvedu tako precizan i surov zločin? Kažu da je udarena pa zadavljena, da se sve to odigralo za minut i 45 sekundi, da su je potom odvezli na deponiju, bacili telo, pa se vratili na posao. Zatim im direktor kaže da se vrate i da učestvuju u potrazi. Dakle, oni nastavljaju potragu, a istovremeno telo navodno premestili 3 puta, i to dok je ceo kraj bio pod opsadom policije. Ljudi moji, da li je to moguće? Ko u to može da poveruje? Izjavio je vidno ogorčeni Popović. On zaključuje da bez rekonstrukcije na licu mesta i ozbiljnih forenzičkih dokaza, pravde za Danku neće biti. Javnost, stručnjaci i porodica i dalje čekaju prave odgovore, dok vreme neumoljivo prolazi.